Ja kurva. Iz čista mira onda mu đavo krika mu vratim. Jebaću mu mamicu ja. Meni žetvu glumiti neće. Da. I on mi potvrdio pred njom. Pičko mala, ne budu li mi stigle nove uši, ni ove tvoje kurve te neće spasiti od mene. Marš mamu vam jebem kloštarsku. Sa mnom naši se zajebovati. Je rekao jutro da sam kurva. Šta je onda sad problem? Problem je što si mu prilazila uopće. Ne možeš da mu prilaziš nikad više. Mu nemoj prilaziti krevetom. Rekla sam, zovu te na kapiju. Ne postoji lebo. Sprdala se. On jutro spriča da sam kurva, lomi mi uši, stvari neće dobiti dok mi ne stignu nove uši. Kraj. Kakve stvari? Duks. Duks, ne znam. Lome, lomi stvari, pičketina. I treba da slumi ova govna, ja da mu dajem reklamu. Neki jebe ove skrdelje po kući, zaborije nije. Kod nas u kraju svake nedelje neka prka. Da. Te ja naučim pamet. Naš, u onom tamo je bio. Pa je ona uzela duks, pa je on došao. Hoću nove uši. Ovo mi se toliko svidjelo i on mi je uništio. Ovaljno ne mogu, neću da nosim polovnu. Ne vredi, nema šta, sjebano, ne vredi me. Se malo, daj ovamo. Neću ću nove. Nema, nove ne postoji da se kupi. Kada ti izbog nožima ne polomi uši. Tako je, uši. Po 150 dinara. Neka su i 20. A dobro, morala da eskalira, Majo. Realno, nervozno si već 30 dana. Sa mnom naši se zabavaju, ali on normalan. On ne poznaje mene odlično. Polomio mi uši. Nije jebeš uši, meni se ovo sviđa. Ja jebem mamicu. Što, palčice, sam u pravu? Nije, pa jeste, ako je pričao da se sprda sa njim, da ga probudiš, saor sa... Nije ni zaspo, bre, ja kažem za utena, pa kapio sprdnju napravila, on kreće da mi lomi stvari. Užas, pa to je to, Tačo ne može da te prežali. Tako je. Tačo ne može da te prežali, pa to je to. Glumi pa Filipa cara. On će meni kofer sa šminkom, pa Tačo da mu slomim i drugu nogu. Je li on normalan, bre? On mene ne poznaje, ja sam totalno luda. Totalno! Ti jebe mamu, ja malu klošarsku. Ja ti napravila ime i prezime, jebo se Uršu i Bakšu. Marš govno jedno! Što ne ideš, ne ideš? Nisam ja ovaj... I treba, neka je ovaj... Čak nam pirinač, treba pijem pirinač. Sva sreća Bora. Neco, popo, vuci mi malo, petu ću gunica mnogo malo kreti. To ste. Makaroni neki sa lukom i tomatima. Si ja naučim pamet. Okay. Klošari. Nisam ga takla. On kreće da lomi uši, da se rve sa mnom. Što misliš, ja da mu ćutim? Pa ono normalno. U govedo malo. Nabrijano na reality. Ja. Yeah. Uvek tu, uvek Maju odbrani. Uvek i pa što je to radi. Jaško? Da. Pa je. Znači, sama se sakali.